Ajmo, čoki, čekamo te na fontanicu, e. Prijatelj, ući ću, nemoj me gurati. Lepo sa patikicama to da se uđe, znaš. Ajmo, sve po dogovoru, da se ispoštuje to maksimalno. Stani čorave, pička, ti mam da se. E, ovo je snimak šta od čoveka može da uradi devojka. Ej, šta može čoveka da uradi devojka ti? Tuga, čempres, čičak, jadan, mučenik, jo. Čekaj. Lepo, uđi, još, pokvasi se, aj, uđi ćeo, vrati se, ne, nisi lepo, vrati se, ne, vrati se, brate, lepo, eto. Tako, baki, ko bog, je, dobar si, če da snimimo, da snimimo. Ne, da sam protakao da mi uđe su ta. Nema, nema tu, toplo je čorog, gdje je tebe ljubave. Šta ti ja? Najlepši je čora ciga i nari. Ti imamo Vlada Batara, molim, snimi ovo. Bela, koga četica? Sve je snimljeno, ovdje se čora kupo, obeležio je svoju opkladu, tako da može sad miranje.